dostupno na sajtu Revlon Professional mreže. Dakle, jedan poklon za vas. A mi sada pričamo, kao i uvijek ponedeljkom u ovo vreme, o reciklaži, ali pored naše drage Zorane Nikolić, izvršnog direktora Svetle reciklaže, imamo još jednu gošću ovoga jutra, Ana Petrović-Vukićević iz Udruženja reciklera Srbije, odnosno predsjednica udruženja. Dobro jutro, dobro mi došle u jutarnji program Studija B. Ja bih voljela, pošto nam je Ana prvi put u gostima, da se malo upoznamo sa radom udruženja. Udruženje postoji 2 godine već, pa evo da nam kažete šta sve radite u Srbiji. Prvo, hvala vam što ste me pozvali i da vam čestitamo rođendan. Hvala. Udruženje je osnovano pre 2 godine, tačnije u martu 2013. Cilj osnivanja udruženja je bila zaštita interesa predstavnika reciklažne industrije, pre svega zaštita interesa domaćih investicija, jer u reciklažnoj industriji prevashodno su vlasnici kapitala fizička i pravna lica, državljani i građani Srbije. Pojavili su se problemi nakon ukidanja fonda i prosto pojavila se potreba da se strukovno organizujemo, da zaštitimo svoje interese i svoja radna mesta i posao kojim se bavimo. Naravno, ne manje važno, ali takođe pored zaštite, da kažem, interesa i pravljenja poslovnog okruženja koje je predvidivo i povoljno za razvoj te reciklažne industrije. Druga važna stvar je da smo mi svi društveno odgovorne kompanije i da se bavimo širenjem svesti o važnosti zaštite životne sredine i učestvujemo zapravo u akcijama svim koje se tiču humanitarnih pomoći, a da su povezane sa zaštitom životne sredine i reciklažom. Veliki promotor svega toga je Sveta reciklaža. Mi to znamo, pošto s njima već duže vreme sarađujemo. Koliko zapravo kompanija je u okviru udruženja i na koji način, koliko ste povezani, koliko dobro sarađujete između? U udruženju je učlanjeno 15 kompanija. Zapravo su to, da kažem, u jednom lancu kompanije koje su na vrhu te piramide, to su reciklažni centri, ali u svojoj strukturi oni imaju svoje ćerke kompanije ili imaju svoje firme za kojima sarađuju, tako da zapravo kroz tih 15 najvećih kompanija u strukturi udruženja je preko 2.500 firmi i oko 10.000 zaposlenih. Takav je koncept napravljen samo radi ekonomičnosti, pošto udruženje do nedavno imalo samo mene kao zaposlenog, sad imamo još jednu koleginicu, prosto samo da bi bili ekonomični i operativni. Inače su problemi od onog, da kažem, fizičkog lica na terenu, preko firmi s kojima sarađujemo, preduzetnika ili malih kompanija, pa sve do velikih reciklažnih centara, svaki problem se čuje kroz taj, da kažem, sistem komunikacije. Mi se brinemo o svakom svom čoveku. Zorana, evo da čujemo vaše iskustvo. Koliko je važno Sveta reciklaže i to što je deo udruženja reciklera Srbije? Važno je, hvala ti i na lepoj najavi i na pitanjima. Važno je ovako da se, što reče Ana, da se strukovno udružimo, zato što reciklaža je mlada privredna grana u Srbiji. I svi koji se bave reciklažom, pogotovo upravljanjem posebnim tokovima otpada, imaju istu brigu. Kako tretirati što više otpada, kako obezbediti stabilnost u finansiranju, kako obezbediti posao. Poslodavac je obavezan da zaposlenom obezbedi je tako posao. I to je jedna ista briga za različite ljude. I onda kad je nastao taj jaz, kad je došlo do ukidanja Fonda za zaštitu životne sredine, kad su mi potpuno je nastao kolaps u reciklažnoj industriji, s jedne strane se nisu naplaćivali ekološke takse, s druge strane operateri su se zaduživali, krediti skupi naravno i sve to, a nema pozitivnih sredstava od države i svako je morao ličnu borbu da vodi. Neuporedivo je drugačije i sa ove strane od kad imamo udruženje, od kad imamo našu Anu, prosto ona predstavlja interese reciklažne industrije. Jer ako oni koji upravljaju otpadnim gumama i mi koji upravljamo otpadnim elektronskom opremom, prosto mi imamo iste zajedničke ciljeve. I to je sve lepo komplementirano u udruženju i mi smo prezadovoljni svojim članstvom. Mi nismo bili od početka, Ana to zna, jesmo učestvovali ovako, ali nisu bili zvanični članovi udruženja. Naravno, sa rezultatima Udruženja reciklera Srbije i naša podrška se proširila i mi smo prezadovoljni članstvom, mi i Ana. Da, mi volimo da pričamo na ovu temu, s obzirom da nekako recikliranje je inače relativno nova grana u Srbiji, nažalost je tako, ali evo sve više u razvoju. Koliko je
je zapravo, kako izgleda baviti se tim poslom u Srbiji? Koliko država vodi računa o reciklaži? Da li se ulaže u ovu granu? Pa, protekle 2 godine su bile stvarno naporne. Početak ove godine nam daje neku nadu. Ja moram da kažem da smo danas očekujemo da bude objavljen za konkurs za 2015. Sve, da kažem, pripremne radnje su završene. Mi smo dobili sredstva za prerađeni otpad u 2014. što je nama sad dalo mogućnost da imamo jedno predvidljivo poslovanje, da možemo da kreiramo i planiramo svoje aktivnosti u toku ove godine. Jako puno novca je reciklažna industrija potrošila na kamate i na kursne razlike. To su na nivou svih naših članova, to su više milionski eurski iznosi. Meni je to jako žao zato što ta sredstva su mogla biti upotrebljena na otvaranje novih linija ili proširenje postrojenja i svakako obezbeđivanje novih radnih mesta. Ove godine zbog, da kažem, redovnije isplate, mi već imamo neku bolju poziciju, morat ćemo manje da se zadužimo ove godine, ali prava mera će biti cilj kojima mi idemo, da mi dobijemo fond, ako bude sve kako su sad, da kažem, najave i dogovori sa administracijom, to je september 2015. Da bi od 2016. mi ušli u jedan kvartalni ritam, kvartalno recikliramo, zbrinjavamo i prerađujemo otpad, kvartalno se vrše kontrole, kvartalno se potpisuju ugovori i isplaćuju nadoknade, onda će industrija moći da ima jedno predvidljivo poslovanje i kontinuitet i da taj rast od 25% bude realno nešto čemu mi težimo. Dobro, udruženje radi sa kompanijama. Koliko se obraćate građanima? Koliko vam je važno to da se građani informišu, da se razvija više ta svest o reciklaži? To je što sam pomenula. Znači, mi pored, da kažem, tog bavljenja opstankom biznisa, zaista imamo vrlo često akcije, neke su bile jako uspešne, neke planiramo s proleća, uvek su one zgodnije kada je lepo vreme, da pre svega se obraćamo najmlađe populacije, osnovcima, srednjoškolcima i naravno svim građanima, da objasnimo zašto je to bitno, gde su tu benefiti, koliko je opasno zagadimo životnu sredinu. Zapravo reciklaža je prevencija, jer mnogo je manje nas košta ta ulaganja u reciklažu kao prevenciju nego kasnije lečenje najtežih bolesti, gde vidimo ovih dana se priča da je stvarna epidemija malignih bolesti i to ima veze s našim poslom kojim se mi bavimo. Druga stvar, da tu dečicu naučimo od malih nogu šta znači primarna separacija, zašto je ona bitna, u kom smislu ona stvara uštede, bolji reciklat, kvalitetni način života i stalno smo, da kažem, prisutni u svim akcijama i koje su humanitarnog karaktera i edukativnog karaktera i tek imamo neke lepe planove koje ćemo naravno uz set reciklaža s kojoj smo već prošle godine imali 2 akcije da nastavimo i da vi ćete vi na vreme obavešteni čim bude nešto. Mi smo radi da sve to i ispratimo. S tim u vezi, set reciklaža ima stalnu akciju Cash the Trash, pa evo samo nekoliko reči da podsjetimo građanstvo šta treba da uradi kako bismo živjeli u lepšem svetu. Tako je, proleće, veliko spremanje, svoje stare elektronske uređaje, nazovite set reciklažu 0800 250 000, prijavite isključivo građanstvo, isključivo fizička, a ne pravna lica, zaposleni set reciklaže, doći će na adresu, uređaje odneti na reciklažu, vam da shvatite novac. Znači, smanjili ste količinu generisanog otpada, raščistili ste svoj životni prostor, nešto ste uradili, učinili ste nešto dobro za zaštitu životne sredine. Da, sve ono što je dotrajalo, što vam više ne treba, a sigurno vam neće trebati, s obzirom da stoji sigurno godinama po podrumima, raščistite ovoga proleća i pokrenite se, pozovite set reciklažu 0800 250 000, to je najbolji način da reciklirate svoj elektronski i električni otpad. Hvala vam mnogo na gostovanju, puno sreće u radu i vidimo se. Hvala vam na pozivu. Gledamo najvažnije vesti.